znajte da se kuca ukakio. Idi to obriši. Mama ti je već rekla. Ne mogu, gadi mi se, smrdi mi. Pa sama si htela. Pa nisam znala da tako smrdi govno. Šta da radim? Smrdi cijela soba. Možda mi pomogneš. Pa ja ću ti reći šta da radiš. Evo uzmeš ono tamo belu krpu i obrišeš. Al ne mogu, to je sva rastračkano. Ko da je to proliju? A nije, pa toplo je. Pa ne mogu da pogledam više. Ne mogu više ovo da izdržim. Gando mi je, moram da idem u kupatilo da možda povratim. Zdravo, Larisa. Zdravo, mama. Jesi li uradila obaveze svoje? Šta? Jesi li oprala sudove? Da. A jesi li pročitala knjigu? Pa vidiš da je otvorena. Pročitala sam naslov. Pa dobro, a kad namjeravaš ostatak da pročitaš? Pa evo, sada ću. Aha, dobro. A gde je Emily? U WC-u. Dobro. Mogla bi da skloniš ove svoje patike. Znaš da ne ulazimo u patikama. Ju, šta je ovo? Ups, izvini, mama. Ju, šta sam ja ovo ugazila? Šta je ovo? To je govno. Šta? Govno. Gde je Emily? U WC-u. Emily! U WC-u je povraća. Zašto povraća? Zato što ne je smrdi jako govno. Pa zar nismo repostavili svugde ove tufnare, dede piški, kaki kuca? To je njena odgovornost, ona treba to da čisti. Šta ovo? I još jedno govno. Ali kuca ne zna gde da kaki. Šta ću ja da radim sad? Ajde, pomozi mi, molim te da ovo sredim. Ne mogu da mrdnem, pogledaj šta je ovo. Evo, sad ću ja to da izguglam. Šta ćeš da radiš? Nemoj ja da te guglam. Ajde, molim te, ustani i protegni te tvoje noge, donesi mi ubrus i mokru krpu ovo da obrišemo i da sredimo. Evo, uzmi tufer, šta ti? Pa tufer služi. Pa to je za kucu, ko zna, možda se već tu i upiškila. Mama, ništa ne brini, kuca uopšte ne piške tu, on piške na tepihu u dnevnoj sobi. Šta? Da. Zar će tepih morati da menjam? Pa samo što smo stavili. Jao, glava me boli. Jao, gde je Aleks? Jao, što mi uvali ovo u kuću? Ako vam se svideo naš video, subscribeujte se na naš kanal. Ukoliko želite da se upišete u naš spomenar, posetite naš website. A svakog ponedeljka imamo novi blog za vas. Vaša Barbijana.